naslov je smršala 20 kg, izbacila je samo jednu namirnicu. I onda čitaš tekst dole, ona, druže, izbacila je da jede, a ne jednu namirnicu. jede tipa salatu i šopsku salatu za ručak, znači možda ubaci sirom, ali kao izbacila je jednu namirnicu. Sad, masan je sir. A možda ne jede ni to, možda šopska bez sira. ima puno kalorija, lupa, ima onako poprilično kalorije. Dobro, ali neš pojesti kilu, jebi ga ali ono, do duša, evo, ovde. Dobro, da. Zavisi, jebi ga. Neko doći, neka neću je. Ako si na all inclusive odmoru, druže, poješću i 2. A ne, onda se teško pliva, brate, znaš, onda imaš problem, znaš. Zato su gnjurali, jebi. Brate, nacepo se piva, naduješ se, brate, ko bala, ne može potoneš. Plutaš. Plutaš, očima kolutaš. Pročio sam, izbacila je meso. Izbacila je hleb i testeninu, u stvari nije izbacila. U suštini je vegano. Ja gledam, izbacila je slatkiše, izbacila je ovo, jede samo... Gazirana pića, pa druže, znači da izbaciš sve to, nesto bi za 2 dana tražili bi te ono po šumi. Pa mislim, gazirano piće možeš misliti što izbacuje gazirano piće. Ali dobro, ako je pila Coke Zero ili Diet, to je sve 0 kalorija. Ne plaća se svuda po svetu porez na šećer kao kod vas. Ne, pa dobro. Zajebam se, bre. Možda samo piješ bez šećera, što ti ja znam, to je sve 0 kalorija. Srbiji slabo ko pije bez šećera, ili? Neće niko, bre. Pa samo dijabetes odmah. Ako nema dijabetisa, neću ništa da pijem. Ako ne osjetiš da slepiš, brate, kako je to piće. Ako ne pomisliš da će ti nogu amputirati dok piješ. Ako ima razlike između pečuraka i kole, brate, što ga pijem. Mi pre neki dan u firmi dolazi žena i donosi nam kao, znaš, da nas počasti diet kolu, vrate. I uzme i donosi tamo među nas, znaš, kaže jedan, što je to nisi vratio, šta će na to? Šta je to? Ali to ti to, vrate. A ovde sad, mislim, po Evropi je sad kao diet i pazimo šta jedemo u suštini. Druže, odeš u McDonald's i vidiš nekog debelog maza koji je pojeo, ne znam, tonu neke hrane tamo i uzme dajet nešto i sir u polu. Opet taj šećer što ga ima, jebi ga. Nemoj se uskraćivati, neće to pomislim, tako i A teo sam ti reći, bre, ovo je tipičan clickbait naslova, znaš na šta mene znaš na šta mene podcrtlo prvo? Sećate, mislim da je Nikola Simić, kako se zove, nešto Dušku Dugovšku dao glas. Kad mu kaže doktor, kao nema slanine, nema mesa, nema ovo, nema ono, nabraja, znaš, nabroji ono, prate sve, razumeš, kaže, a ostalo sve po volji. A ovaj ga gleda, šta ostalo? Šta je ostalo? To ti to. Nije ništa ostalo, sve nabrojio, brate. Jeste, brate, clickbait, pravo si. Ali manje više svi su ti naši clickbait, tipa, nećete verovati, uđeš, brate. Ovaj Pečulin, što je on izabrao, brate, nije clickbait, brate, ovo je tipična... Dobro da, to je, tipična londonska, britanska tema, brate. Ali znaš da malo pa si spomenuo da nisi znao da li je greška novinara, ili je bilo stvarno tako. Ja sam, ovo je sledeća tema, našao sam grešku baš na kraju teksta. Stvarno? Ja, pa naše novinarstvo, jel da? Da. Ali dobro. Kogo da je novinar. Ne, pazi, ja sam ovde isto odgledao sam do kraja, razumeš, ja nisam vidio da je Ljulj otišao i seo, razumeš, a ovaj je naveo da je baš Ljulj seo. Mislim, baš bi bilo ono bez veze. Koji ovaj članak što je ovo smršalo 20, vidiš da su slike s Instagrama, verovatno nju niko ništa nije ni pitao, brate, nek su vidjeli tipa,
Ovo jede salatu na storiju, levo desno, kao izbacila je sve, ajde da sastavimo neki. Otoši na ChatGPT, napiši mi temu kako Nija Badić smršala. Na osnovu njenih objava na Instagramu je ovaj ono... Izbacila je jednu stvar, izbacila je hranu. I onda otišao na generiši naslove, neki clickbait i to je to. Vratno, trud nula. Clickbait, to je sami smišljio, ovo ostalo radi ChatGPT. Strava. Smo iscedili Ninu, tako da nema ništa da idemo na sve. Nina je isceđena kao naranđa, brate. Sa 83 na 63 kile idi, bre. Kad ću ja sa 107,5 na... Pa moraš da izbaciš jednu stvar. Sad ne izbacim jednu. Odmore sa all inclusive-om, brate. Jelo, izbacim jelo. Da. Izbacim doručak, ručak i večeru. I da voziš dete sa biciklom na treninge, ne auto. Stani, ovdje, koliko ti... Pa neću ja da trenam, nego on pička. Brate, jel hoćeš da smršaš ili neš, brate? Hoću da smršam, a neću da treniram. To je to, onda moraš popiti zglobeksije. Vučeno nešto pogano zglobeks. Na stari srpski lek. Znaš ti ovane stari srpski lek? Garant nešto za hemoroide. Ne, stari srpski lek, penisan se zove. Može da se uzima. Ne. I oralno i... Ne, dobro. A to što je oralno nije moralno. Ne. Što se tiče morala, morala sam. Brate.